Mi se sad, što sam rekla, vraćamo u neki normalan rad. Ne možemo krenuti 100% kapacitetom. Mi ćemo od ponedeljka pustiti izis termine. Broj termina će biti ograničen na 15 pregleda po ambulanti, znači ne sme više da se uradi. Mi dnevno u normalnim okolnostima imali smo oko 1000 ljudi u toku prepodneva koji prođu kroz polikliniku i oko 200 za 24 sata u urgentnom centru. To je jako velika koncentracija ljudi sada u ovoj situaciji. Iz tog straha, znači, moramo prvo da ograničimo broj. Daće se izis termini, krenut će se i sa specifičnom dijagnostikom, znači ultrazvuk srca, holteri, test opterećenja, EG, MG, znači krećemo polako, počet će da radi i angiosala od ponedeljka, ali moramo se pridržavati mera zaštite. Apelujem na građane, znači kada dolaze u polikliniku na urgentni centar, moraju imati uput sa terminom, koji ima uput bez termina, neće moći da uđe, moraju imati zaštitnu masku. Znači, bolnice ima dovoljnu količinu zaštitne opreme i mi smo je davali i pacijentima koji dođu u urgentni centar ili u naše prijemne ambulante, ali sada ovu količinu, ako pustimo 200 ljudi u polikliniku dnevno, nećemo moći da ispoštujemo da im damo masku, a to je prvenstveno za njih. Zdravstveni radnici moraju da koriste zaštitnu opremu. Da li su neophodne i rukavice ili samo zaštitne maske prilikom ulaska? Znači, prvenstveno maske. Znači, prvenstveno maske, kada se ulazi u bolnicu, ruke će biti svakome dezinfikovane. Znači, pored toga... A da li ih imate dovoljno za zdravstvene radnike? Za zdravstvene radnike u svakom momentu smo imali dovoljnu količinu. Mi smo od ministarstva dobili proceduru korišćenja zaštitne opreme, znači tačno na kom radnom punktu se koristi šta od zaštitne opreme. Prošli smo i edukaciju, znači svi zaposleni su edukovani. Opreme ima i kontroliše se njeno korišćenje. Znači, mora biti racionalno korišćenje zaštitne opreme da bi je imali. Tako da